Ćao s ljudi, za one koji ne znaju, ja sam Milica Pavlović. Ćao s ljudi, ja sam Nikola Bokun. Moj najbolji prijatelj, dugogodišnji, prijatelj smo već 15 godina, jel? Pa i snimaj više, ali nek bude 15. Pa dobro, se spremite da vidite koliko se poznamo ili ne poznamo. Pa ja mislim, ako se posle 15 godina ne poznajemo, bolje da krenemo kući odmah sad. Ko je emotivniji? Što si rekao? Da! Ja sam dupli rak u horoskopu, Milica je dupli lav i to je spoj nespojivog. Ali mislim, ja sam emotivniji, mada Milica je onako jaka, čvrsta i retko kad pokazuje emocije, ali kad pokaže to je onako baš u nekim bitnim trenucima životnim. Tako da i ona je emotivna. Samo sam ja malo više. Da, apsolutno istina, je dobro što si priznao. Inače, za one koji ne znaju, pozdrav veliki twitterašima i oni mene na Twitteru zovu Android. Tako da sve vam jasno. Njima deluju kao neka ledena kraljica. Ali dobro, nekako naučila sam kroz ovaj posao i kroz živo da tu neku kuknjavu i tu jaču emociju ostavim za sebe i za svoje prijatelje. Ali svakako, nekako... Ti brže nekako srcu sve primaš, eto tako da se izrazim, ali da... Više pokazujem, mislim. Naučit ću te. Pa da. I ti si emotivna, ali prosto to nekako ne pokazuješ. Ko više tračari? Čekaj. Šta je rekla? Da. Ovo moram da objasnim, znači, kako više tračari, pošto nekad svaku u svom poslu i onda ne vidimo se po par dana i čim dođem ja krenem šta ima kod tebe, ovo je kod mene bilo danas, juče, prekjuče, tako da ako to možemo da svrstamo u neko tračarenje, ja sam ona pričalica najveća, eto tako. Milica voli sve da zna o svojim prijateljima i čak kad ima i gomilu obaveza i gomilu stvari i kad joj se dešava haos u životu s tima spotove, i sve, mi moramo da pričamo sve gluposti od najsitnijih detalja, od gluposti, a šta, a zašto, a kako, zbog čega, sve prosto voli da je upućena ono do kraja i meni se to kod nje najviše i dopada, što je posvećena svojim prijateljima. Da, ali najjači je onaj moment kad, ne znam, bila sam u nekom ludilu i onda dođe i meni kaže, pa nema, ispričao sam ti sve juče, on meni kaže. Ja kažem, znamo, piči mi neku light temu, aj sad mi piča nešto šta ti se light dešava. Evo, ja stavljam kaficu, a ti pričaj lagano. Sve ja slušam. Kao ne bave najgore sam. Ko ima bolji ukus u odabiru partnera? Ajde. Pa, ne gledaj. Pa gledam, ja ne znam šta da odgovorim. Ja ne znam. Ja znam. Aj ti kreni, pa ću ja nasliš zašto nisam pokazala nijednog. Onda ćeš znati šta sam. Izaberi jednu, pa nema posle mrdanja. Ja moram ovako. Da. Hoćeš ti prvo ili ja? Nije diplomatski, nego... zahtevni smo zato što i dajemo mnogo i samim tim nekako sa godinama rastu ti, ne znam, i kriterijumi i nekako si više probirljiviji, tako da rekla bih da imamo, da tražimo iste stvari u ljudima i onako teško nam neko baš zapadne za oko i nekako za mene, moj Nikola je najbolji na svetu i ne može svako da bude sa njim, verujem da on tako isto misli za mene, tako da teški smo po tom pitanju oboje. Mi smo teški po svakom pitanju, iako to ne deluje na prvo, jer smo ljudima nekako kao easy going, uvek smo nasmejani, raspoloženi generalno, ali smo jako teški kao osobe. Ma znate ono, ne može svako da nas ima, tačka. Pa dobro, i to je tačno. Ko je imao turbulentnije veze? Ne, ja ne znam šta da ti govorim, da turbulentnije. Zveki. Pa ja znam odgovor, ali... Ajde da budemo iskreni, hoćemo iskreni da budemo. U javnosti smo, pa uvek smo iskreni, ja se bojim što smo preiskreni sad ovde. Pa šta, smo rekli da... Joj, čekaj malo da ubijem trebu, čekaj. Šta da odgovorim? Ja znam šta. Šta da odgovorim? Šta ćeš da odgovorim? Iskreno. Aj ti pucaj. Ja. Pa iskreno nisam baš htela da ga izdam, ali isti. Ali prosto oko mene se uvek uplete tako neka pričica, nešto iz koje se nešto teško na kraju čupamo zajedno, ali se na kraju iščupamo kako treba. Čekaj, ali imamo i one moje famozne
ja ih znam pacijente. Ali nećemo to. Ne, nego da li to računamo u ove kao ozbiljnije varijante ili je to varijanta u smislu nekih pokušaja? Da, ja sam u pokušajima carice. Pobednice, da. A i drugi u pokušavanju da nju osvoje su kraljevi univerzuma. Ko ima više golišavih fotki u telefonu? Da. Pa ti. Da. Pa mislim, zbog nekako doba digitalizacije 21. veka, Instagrama, a i volim generalno mnogo dobru fotografiju, žena sam i nekako normalnije da ja imam te golišavije fotke više. Ko je veća svađalica? Čekaj, sad ja da prošlim. Šetaj. Ali ajde budemo iskreni, evo neću da gledam. Ko je veća svađalica? Ajde da budemo iskreni. Može na 3-4 sad. 3? Ne gledam, 3. Ne gledam ja. 3-4 sad. Pa da. Milica. Pa da. A što pa da? Pa Milica, pa zato što si veća svađalica. Oboje smo eksplozivni, oboje smo na prvu, oboje učimo, evo, ja 30 godina učim da izbrojim do 10, ne ide mi, stignem do 7, stigao sam do 7, sa 40 možda biti 8, ali mi ne ide, ali... umem i ja da se svađam i umem da se obrecnem, ali Milica kad se posvađa, to je tajfun, i ume da bude jako zaguljena, jako neprijatna u tim trenucima, ali samo, kažem, čovek treba da je nauči, da zna da je ona takva, ona nije zlonamerna nikada, nju to posle prođe, retko će kada prizna ako nije bila u pravu, onako će reći dobro, da ti pravi će se da ništa nije bilo. Ali ona je onako zagoljenija, ona kad joj neko stane na žulj, gotov je. Ko ima bizarnije fetiše? Ko je pitaj? Jel mogu ja prvi? Ajde. Ja ću ovako da spustim i da kažem da u suštini mi nemamo neke, mislim da ja znam neke fetiše, pogotovo bizarne, da smo... Ili je to u narednih 15 godina da treba da saznaš meni? Možda tek kreće, da, ili tek kreće ta naša faza životna, ne znam. Da. Ali do sada, evo koliko se poznajemo, možda nismo stigli do tog nivoa da govorimo one najmračnije tajne, ali ne, šalim se. Mislim da nemamo, da smo prilično onako... Ajde da kažem, da ne zvuči sad normalni, ali prilično da imamo neki, šta znam. Ovo su te rukavice sa vrhovima prstiju, ja ću reći da imamo neke male sitne, ali imamo još 15 godina da bude krupni fetiš i da bude zanimljivo. Ništa nije bizarno, ništa nije onako neukusno, degutantno, nešto. Ako kaže degutantno, imamo neke onako slatke, neke male. Ko više kasni? Na ovo, apsolutno nisam ponosna, moram da kažem, i pokušavam da ispravim to kod sebe, ali... što mi zobrazim? Ali uvek se nešto desi. Znači, dovoljno je da mi u hodniku zazvoni telefon i da ja moram da se javim. I ja onda kad siđem dole, ja kažem u garažu, pa mislim, pozvao me neko i to je tih 15 minuta. Onda kad kasnim pola sata, ja kažem, pozvao me neko, onda sam se iznervirala, onda nisam mogla da obujem cipelu, onda mi ispalo nešto iz torbe, onda sam morala da dodam, da promenim torbicu, shvatila sam da mi ova ne ide u sto. Znači, uglavnom, eto, pola sata akademskih umjesto 15 minuta onih. Da, Milica se uvek izvinjava. A se izvinim uvek. I uvek se izvini, ali kreće onaj kez. Kad prilazim kolima, kao... Da me kao opusti, pošto ja već ne... Ne, a imam i ovu varijantu, čekaj da opisvećam ljudi. Ti si tu, onda ja kako ne ilazim, onda ja ovako kažem njemu. Eto. A šta ću? Pogledaj me mučenu, šta ću? A vidi, ja je već toliko znam i poznajem da kod mene to više ne prolazi. Ja kažem, vidi. Još sad, još ovaj put, ali svaki put kažem, sad sam počeo da se penjem u stan, ja ne mogu da je čekam u onoj garaži gde nema ni dometa, ni interneta, ne znaš šta ću sa sobom u kolima. Ali sad sam, to mi je nova taktika, evo, sad ću da kažem i pred njom, da se popnem gore, pa kudi kamo ubrzam stvari. Ko će pre stati na ludi kamen? Možda da bacim ove ovako, da negdje iza, ili da pojedemo, u nedogled. Čekaj, ili da gurem, stavi. Au. Ko će nas hteti ovakve? Čekaj, to je politikanje. Dobro, Milica ne preteruje, pa nismo baš toliko... Ne, htjela sam da kažem koga ćemo mi hteti od svih silnih.
Što bolje zvuči? Ne znam. Ajde prvi time i to što preigra mi se na nekoj ovaj svadbi. Ajde, ja ću da kažem prvo ona. Evo, ovo je jedina stvar oko koje nismo potrebili koće, sve ostalo smo umali. Tako da, na ludi će sigurno biti, jer sad ko će prvi... I ja igram to na stolu kad se on bude ženio, pa to će biti show. Najbolju haljinu ima da obuče. Dobro, ajde da vidimo i to. Mene zanimaju ko su partneri mučeni više. Da. Čiji ljubavni život je trenutno bolji? Ovo je zicer pitanje, Zeki. Mm-hmm. Dobro. Ko ima bolji? Pa vidi, nama su oboje, da. Oboje imamo top ljubavni život. Nemam 30. kusur kao Grukalj izvodio pesmu pa kaže i dalje me žele, ali Imam 20. kusur. Imamo 20. kusur nemam i ja dalje 30. smo poželjni. Pa nemam ni ja. Da. I dalje smo poželjni, tako da... Zanimljiv nam je ljubavni život. Nekako sad ovaj COVID ma koliko napravio uticao, strašnu da. Stvar i uticao da ne možemo negdje ni da upoznemo neke nove ljude i ostalo. Snalazimo se. Snalazimo se i... I dobro nam ide. I dobro nam ide. Ovo je bio kviz i moj najbolji prijatelj Nikola Bokun i ja u njemu. A ovo je bio kviz. Moja najbolja prijateljica Milica Pavlović. Mislim da smo stvarno bili iskreni. Ma bili smo mega. A zato svi like, share i... Subscribe. Ljubimo se.